Širkan. Naravno, on je jedna, ima ih puno. Ali, evo je ova. Sedam u auto i javljam vam se. Da vidite kako izgleda ovaj hotel. Dobro jutro! Dobrodošli u novi vlog. Sada je 10 ujutru, ja sam budna od 6. I morate priznati, izgledam jako dobro za neko ko je budan od 6 ujutru. Mislim, malo sam čupava, ali ono, mnogo mi se sviđa. Ovo je neki novi stil koji furam neko vreme. Mislim, nedavno sam otkrila. Verovatno ste gledali ono na YouTube-u kada stave ono ovde, bukvalno od bade mantila i onda onako se rola kosa. I meni je baš to nekako slatko, čupavo, cool je. Skroz, zato što još uvek ovde nije ovde toliko vruće, tako da mogu da imam puštenu kosu, ali uskoro će to morati da ide u neku punđicu i to je to. Nego, danas baš sam raspoložena, baš sam cool, zato što ja sam završila svoje obaveze za danas, opala sunce. Ja sam završila, ja sam free ceo dan, dakle, družimo se, narode, družimo se ceo dan, idemo kući sada da popijemo kafu, da vidimo šta nam radi Mačkić, malo da ga mučimo, i posle toga idemo na bazen zajedno, idemo na bazen koji se nalazi u mojoj zgradi, mislim, čisto malo, ne znam, poneću knjigu, malo da čitam, iskuliram, pa ću već smisliti usput gde vas vodim danas i šta to zanimljivo radimo, zato što moramo iskoristiti ovaj dan. Toliko, mislim, to je to, najavila sam već sve, idem u kući i javljam se uskoro. Ja idemo da vidimo šta radi Mačkić. Šta on može da radi? Znači, gledajte vi ovu poziciju gde on spava. On je u zavesama. On je ladno u zavesama i... Gde si, Širkan? Evo ka, Širkan. Pa šta radiš? Pa gde si, buvo moja? Pa šta radiš ti, macili moj? Pa šta radiš? Moramo da čistimo okice. Šta radiš, spavalice, jedna, samo spavaš, što bi rekao Baz, samo spije, tako? Macili, ajde da kuvamo kafu, ajde, kafica, može, jedna za razbuđivanje, ajde. Evo je, kafa stiže, to je ta kafa koju ja uglavnom pijem. Ja stvarno volim i našu tursku kafu, ali ovde je malo čudno... Čudne su im kafe, ne znam, teško je naći tu koja liči na našu, a opet ponekad je tako popijem, ne znam, čudni su mi ukusi, pa nešto, ovo mi je puno i lakše da spremim. Mislim, ja dodam i hladnu vodu, sad mislit ćete da sam luda, ali ja ne volim toplu kafu, znači mora to da bude onako mlako, malo te ne, hladnjikavo. Tako da, idemo da sednemo sada. Može kafa? Spremila sam ti, ajde. Inače, on baš voli da je pije kafu. Ako meni se desi, ujutru tako mi ostane recimo malo kafe u šolji i par puta sam ga zatekla kako pije kafu. Tako da, vidi se, Mačkić je sav na mene. Širkan. Naravno, on je svuda sa mnom. To je to. Šeširić, navlačim ovo. Uzimam torbu i penjamo se gore. Idemo na bazen. Kao što rekao, na vrhu zgrade. I ja se nadam da ću biti sama, ali izgleda i da nisam. Tako da, to je to. Mislim, jedna žena je ovde, ali uglavnom nema nikog. Ne znam zašto je uopšte ona danas tu. Smestit ću se ovde negde. Da vam snimim. Opala. Ta-na-na. To je bazen na vrhu zgrade. Ono što se može vidjeti ovde, pa ne znam.
ništa posebno. Sa ove strane se nalazi Mall of the Emirates. Ne znam kako, evo ga. To tu, snimat ću i tu. Tu često idemo i često kupujemo ono, i namirnice za kuću, zato što se nalazi velika prodavnica Carrefour, koji je ovde ono, poznati lanac prodavnica, tako mogu da kažem. Ovo što vidite tamo jeste parking u sklopu tog mola, takođe bit će u nekom od narednih videa. Sada malo da se sunčamo, čitamo knjigu i smišljam plan za ostatak dana. Evo, hoću da vam pokažem šta čitam. Ima jedna mnogo dobra rečenica ovde. Mislim, ne jedna, ima ih puno. Ali, evo je ova ovde. Dakle, ljudi, zahvalnost za sve i nađite način da svaki dan budete srećni, ispunite sebi dan, motivišite se, radite ono što volite, uživajte, jedan je život. Dakle, ja neću da se kupam zato što mi je hladna voda, ali hoću još malo da iskuliram, da se sunčam, posle toga idemo da spremimo doručak i vodim vas u ostatak dana. E, ovako, ja sam krenula da spremam bez vas, a rekla sam da ćemo spremati zajedno doručak. Dakle, spremam smoothie, stavljam oat milk, u poslednje vreme mi se baš sviđa, jer ja obično mleko realno ne volim, znači stavljam ga samo u kafi, to jest ja ga ne stavljam kod kuće, nego kad sam negde pa kad naručim kafu, onda je okej. Ali inače volim da koristim ovo mleko. Dakle, ja sam to već stavila. Šta sam još stavila? Stavila sam protein, one scoop, okej. Stavila sam, nisam bacila ovo, trebam da sipam ovde, ali sam ostavila da vam pokažem. Organic, da, mislim, ne mora biti organic, ali okej, okay, ovo su flex seeds. Dakle, to stavljam unutra. Zapravo, to nisam stavljala, to stavljamo zajedno. Okej. Okay. To je to, mislim da je dovoljno. Još nisam vam rekla, ja sam stavila unutra jednu bananu koju sam iseckala, to je to. Glavnu stvar nemam, znači, juče smo bili u kupovini i ja nisam kupila peanut butter. Znači, ne mogu da verujem. Jer to je nešto bez čega mi smoothie nije potpun. Stavljam i zaleđeno voće. Znači, ja to sve stavim od prilike, nema tu neke mere. Sad ćemo da vidimo šta će da izađe ovde, ima svašta nešto različito. Hoću jagodu! Wow, okej. Okay. Ovo je neka ogromna. Šta još dodajem? Okej, okay, stavila sam već ovde. Par badema i neke suve voćkice. To sve ide unutra. To je to. Kažem, glavnu stvar nemam, peanut butter. Zatvaram ovo. I mislim da isključujem, zato što će ovo... Da. Toliko tome. Zaboravna sam. Dodajem isto i oats. Ove. Znači, malo samo isto ću dodati. Možda od uzgo. Bravo ja, prosula sam sve pore. Ok, nastavljam. To je to. Ja se nadam da je sve smućeno. Woohoo! Odlično. Idem da uživam. Transformacija. Vodim vas u ostatak dana. Sedam u auto i javljam vam se. Evo me. E, ovako, mogu vam reći da ja i dalje nemam neki plan. Šta ćemo raditi danas? Ali dobra stvar je to što mi se baz javio. I on danas završava ranije. Ja idem njega da sačekam i da vidim šta on to radi. A zapravo za to vreme, dok ga čekam, ići ću na masažu kod njega u hotelu. Tako da ćete vidjeti i gde on radi. Pokazat ću vam kakav je taj hotel zapravo. Danas sam sva u fazonu bazena, tako da ću vam sigurno pokazati bazene tamo. A da, pokazat ću vam i teretanu. Zato što ja tamo treniram često. Mislim, nekad koristim i... teretanu u zgradi. Mislim da ću morati da zatvorim ovo zato što se baš i ne vidi nešto dobro.
ili okej je. U suštini to je to, mislim, javit ću vam se sad kad stignem tamo. Evo, dok prolazim, hoću da vam pokažem, ovo je Mall of the Emirates što sam vam pokazivala sa bazena, da se vidi. Ali eto ga, idemo do baza. Evo, sa moje desne strane je metro, stanica za metro, a ova visoka plava zgrada jeste hotel gdje baz radi, zove se Novotel. Ukoliko neko bude dolazio u Dubaj, odličan predlog za boravak. Malo da radim reklamu hotela. Mislim da ću vam snimiti bazene posle, zato što ja kasnim na masažu. Dakle, evo, stižem ovdje. Baz je na poslu, ali ja hoću nešto još da vam pokažem. Ovo ovdje, to sam ja. Dakle, bila sam model ovdje u teretani za ovaj hotel. Tako da, ostatak snimam nakon masaže. E, hoću da vam pokažem kako izgleda ovo ovdje. Dakle, ja sam upravo završila masažu. Ne znam zašto mi uključen blic. Verujem da sam sva čupava, ali sam uživala. Da vam se javim na kratko, završila sam sa masažom i ljudi, preporođena sam bukvalno. Ova devojka je sa Tajlanda koja me masirala, pa ja ne znam, nemam reči stvarno, znači nije mi dobro koliko mi je dobro, bukvalno. I mnogo mi je smiješno bilo to što smo pričale dok me masirala i kaže ona meni, zašto se sunčaš toliko, kao look your skin, znaš, ja kao gledam zašto, jer oni vole da je koža njima bela i njima je to popularno u njihovoj zemlji. I onda njima nije jasno zašto mi ljudi iz Evrope volimo toliko da se sunčamo, provodimo vrijeme na suncu, jer kao to nije dobro za kožu, što je generalno tačno, zato njima nikad ne možete pogoditi koliko su stari i koliko imaju godina, jer recimo ona koja ima možda 30 i nešto godina mi je rekla, ja sam bila u fazonu nema šanse, ono deluje kao da ima 20 i nešto, bukvalno. Ali dobro, idem da nađem baza i to je to, javljam se opet uskoro. Dakle, ljudi, rekla sam da ću vam snimiti bazen, ali malo pre nisam. Zato što, kao što sam vam i rekla, žurila sam. Na masažu, ali evo sad ću da čekam da baz izađe. Međutim, ima ljudi pa ne bih baš da snimam njih. To je problem. Ali idem da vam pokažem drugi bazen. Ovdje inače postoji bar koji je trenutno zatvoren. Naravno, korona. Tako da kafa se može kupiti samo dole. U donjem dijelu. Evo, vodim vas da vam pokažem drugi bazen. Možda uspijem da snimim nešto bolje. Zato što, da, mislim da ovdje nema ljudi. To je to, tako je. Zato što je problem, kad su ljudi tu, onda ne želim da vide da snimam i nije okej. Okay. Evo ga, bazenčić. To vam je to. Mislim da ću iskoristiti priliku dok sam ovdje. Evo ga, odavde se vidi Burj Al Arab. To sam vam snimala u jednom od svojih videa kad sam išla do plaže. Ali sam rekla da će biti nešto i više. Evo ga! Ta-da-da! Palmice! Da vidite kako izgleda ovaj hotel. Jako je lep. I naravno, krenula sam da pričam pa sam stala. Snimit ću vam i teretanu. Zato što sam ovdje, pa ajde da snimim i to. Mislim, danas ne treniram, ali da vidite gdje inače treniram. Evo, idemo do teretane. Mislim da je i ovdje sada prazno. Ja baš volim teretanu, ovdje stvarno je super. Velika je. Naravno, ovo mora da se poštuje. Hello! Evo me ponovo. Morala sam da prekinem zato što sam vidjela jednog lika ovdje kog viđam stalno, ali bio u čudu zato što me vidi u haljini u teretani. Pa da, prvi put sam ovakva ovdje. Naravno, ljudi ne znaju da ja mogu da budem žensko. Šta da kažem?
Evo ljudi, to vam je ta teretana. E sada, neke mašine su naravno zatvorene. Evo vidite ovde. Sve je to zbog distance koju moramo da čuvamo i da poštujemo, da čuvamo. Zašto sam rekla da čuvamo? Razumete šta sam mislila. Mora da se poštuje to. Ali je teretana velika, lepa je, čista je, naravno. Mislim, hotelska teretana. Stvarno je super. Eto ga, vreme je za izlazak. Da vidimo šta ćemo raditi sada. Dobro, došao u dnevni vlog. Oh my Daily God. Vlog, first time. Oh da vidimo kako će da bude ovo. Jesi umoran? Nisam umoran, spavim se sad. O, i zašto tako? Pa, to što sam jutro. Pa se znam. Ajde, važi, ajde, vidimo se na parkingu. Jedna iz lifta. Vidite li ovo? Znači, samo jedna osoba može da bude u liftu ili ako je u pitanju porodica. Ali to se poštuje. Zato Dubai funkcioniš ovako dobro, iako je korona. Parking! Baza izlazi sa druge strane. I nalazimo se ovde negde. Jer on mora da se odjavi, imaju neki fingerprint, šta god, pri ulazku i izlazku sa posla. Hoćeš da se snimaš? Ne. Idemo da jedemo. Si gladan? Naravno sam gladan. A jel ti se spava? Da. A jesi umoran? Ne. Ja mislim da će mene da ubije. I ovo je plačem. Plačem, znači. Idemo da jedemo negde. Gde ćemo da jedemo? GLT-a, može? Nego ti. Šta ima tamo u GLT-a? Stvarno ne znaš da idemo? Otkud znam? Idemo na ćevapi. Jel može? Može. Omar, nemam. Pa, kako ne znaš šta ima u GLT-u, gdje ima da se jedu ćevapi jedino u Dubaju i Global Village. Može? Idemo da jedemo, što je on mnogo gladan. A i ja sam gladna u stvari. Mislim, videli ste šta sam jela danas, ali drugi obrok ćevapi. Ja obožavam ovo mesto, ovo mi je omiljena lokacija u Dubaju i mi kad smo se selili smo razmišljali da živimo ovde, ali je veliki problem oko parkinga. Mada vidjet ćemo u budućnosti, zašto da ne, naredna lokacija, prelepo je. Stvarno je predivno. I idemo u Somun da jedemo ćevape. Kao što sam vam već rekla, ili možda neko mešano meso, tako nešto, vidjet ćemo sada. To vam je to. Stoji se, stoji se. Hrana je stigla, jesi srećan sad? Sad ću da znači, naravno sam srećan posle ovo. Thank you. Evo, idemo da ručkamo, pa se javljam kasnije. Ajde, ajde, akcija. Znači, ovaj dan je toliko neizvesan da je to haos. Ja sam vam rekla, nemam plan, ne znamo gde ćemo, šta ćemo. I sad sam upravo dobila poziv da je ruska vakcina dostupna ovde i idemo da primimo. Idemo zajedno. Tako da javljam vam. Mislim da primit ćemo verovatno, pa vam javljam utiske ako preživimo. Preživjeli smo, meni malo trnula ruka. Izgleda sam je malo paničar, ne znam, imam problem sa iglom, nešto se ne volimo igle i ja. Ali sad možemo da nastavimo sa svojim danom. Ovo je bilo onako usputna stanica, idemo dalje. Dođo smo u nedođiju. Čekaj da snimim ove kućice. Ajde. Polako. Uspori. Pogrešan pravac. Nismo pratili navigaciju kako treba.
Inače, tražimo alkohol shop. Zato što je nekom došlo da pije pivo. I sad, šta da radimo? On meni čini bolji sve. Vozi me svuda da snimam vlogove. Sad je vreme za pivce. Zašto si došao ovde? Bira. Ajde, javljam se ako uspem. Ako budem smela da snimam nešto unutra. Evo šta smo kupili u skladu sa koronom danas. Korona pivo, vakcinisali se protiv korone. Znači, ludnica. Mačkić i dalje na sličnoj poziciji. To bi bilo to što se tiče današnjeg vloga. Ja idem da skidam šminku, tražimo neki film, uživamo i odmaramo. Nadam se da vam se svidelo. Lajkite, prijavite se na moj kanal, komentarišite. Vidimo se uskoro. Bye, bye!